Ja sam veliki čovjek i jak i neustrašiv i naoružan znanjem i naoružan zvanjem i naglas sranjem tim nepotrebnim imanjem zbog kog med šljivama i njivama polu cajci s polu mozgom hapse one što nisu, svi su državnu sisali, što su ih roditelji prljavi u znoju lica svog ispljunuli na ledinu, mesto u babinu, dedinu, kuću četvorospratnu. Ja sam besan i silan i kompromise ne poznajem i nikad nisam popušio otromboljen kurac za otromboljenu platu, niti sam rakiju plaćao krvlju najboljeg druga. Ja sam sve svoje gradove od reči svoje sazidao i mlečnim zubima kidao genetike i jamove i sve te kosmičke planove koji u isti koš s krvlju i zločinom me trpaju. I pljunuo sam na rodbinu i pljunuo sam na sudbinu i na sve pupčane vrpce što za čoveka me vežu. Ja sam izgubljenim dečacima što vene kašikom režu u memljivim budžacima vazda u spavanke pevao i s njima bratski snevao isti dan i isti san o nekom bratskom svetu na budžetu od znanja i od ostalih stranja zbog kojih danas hapse. Ja sam želeo lepše, ja sam želeo bolje u svetu u kom se kolje za veknu buđavog hleba ili za jedno treba iz usta đaka prvaka što ne zna gde mu je raka, babina ili dedina ili neke druge nesreće u čijoj kući diše, u čijoj kući uči da piše, da čita, da sanja i da mu ne trebaju sranja ko što su zvanje i znanje, niti mu treba da bude kopija dvorske lude, ko što sam evo i ja, ovako veliki, silan, ovako jak, neustrašiv i naoružan znanjem i naoružan zvanjem i naoružan tišinom kad treba ćutati u mraku i sebi negdanje mraku u mraku s tom iskopati pa kleknuti pred gazdom ili pred najboljim drugom ili pred konobaricom kakvom znojavom zadriglom pa reći ajdo sutra, pa reći pola crvene, pa reći znaš me valjda velikog, jakog, ovakvog. Hvala.